subotu, dan posvećen svima svetima, 24. po novom, a 11. januara po starom kalendaru, Pravoslavna crkva slavi prepodobnog Teodosija Velikog i prepodobnog Mihajla. Свет своих течений пустыни бесплодные возделовеси, и же из глубины воздыхами выслал плодов плода носилиси, и был весь светильник селений, сияя чудесы Теодосия, Отче наш, молим Христа Бога, спасися душам нашим. Prepodobni Teodosije Veliki poznat je u hrišćanskoj crkvi kao prvi ustanovitelj i ustrojitelj monaškog opštežića. Rođen je 424. godine u Kapadokiji, u selu Magarisi. Teodosijevi pobožni roditelji odgajali su ga u hrišćanskoj ljubavi. Kao mladić posetio je svetog Simeona Stolpnika, koji ga je blagoslovio, prorekavši mu veliku duhovnu slavu. Kada je postao punoletan, budući da je bio dobrog obrazovanja i prijatnog glasa, Teodosije je bio pojac i čtec u crkvi. Mladi Teodosije se duhovno usavršavao i napredovao. Vremenom u njemu je sazrela odluka da sasvim napusti svetovni život i posveti se monaštvu. Posle hodočašća u Jerusalimu je potražio mesto gde bi započeo svoj podvižnički život. Na mestu zvanom Staro sedište, prepodobni Teodosije je podigao manastir. Njegov besprekoran monaški život privukao je mnoge monahe. Takođe, sa svih strana ka Teodosiju je hrlilo mnoštvo ljudi radi pomoći u telesnim i duhovnim bolima. Kako se dobar glas o prepodobnom Teodosiju širio, tako se i bratstvo njegovog manastira umnožavalo. Teodosije je bio uzvišeni primer svim monasima u trudu, molitvi, postu, bdenju i svim hrišćanskim vrlinama. Gospod ga je zbog vrlinskog života obdario darom čudotvorstva. Jednom kada je u Palestini zavladala glad, mnoštvo ljudi se okupilo ispred manastira. Sveti Teodosije je otvorio vrata svima, što je zbunilo ostale monahe, jer su znali da nemaju dovoljno hrane za sve. Ali kada su ušli u prostoriju u kojoj se čuvao hleb, videli su da je ona molitvama Svetog Ave napunjena hlebovima. Na ovom primjeru ispunile su se reči Gospodnje: ono što ja činim, i vi ćete činiti. Ovo čudo ponavljalo se svaki put kada je sveti Teodosije hteo da pomogne gladnima. Ovaj sveti čovek upokojio se u dubokoj starosti, 529. godine Gospodnje. Časno je sahranjen u pešteri u kojoj je živeo na početku svog podvižničkog puta.